Dobar dan, Milene. Evo sada nastavimo temu koja je, prosto moram da kažem, hit ovog novog jutra. Nekako čini mi se da ste ostali nedorečeni kada ste pričali o tom famoznom sukobu Severine i njene sestre Marijane koji se nedavno dogodio u stanu njene majke. Volela bih da mi kažete da li ste uspeli da stupite u kontakt nakon svega toga sa Anom ili sa Marijanom, da li ste možda pričali sa njima, pošto ste rekli da nekako iz prve ruke znate, zasigurno da Ana nije dala onu izjavu koja je po vašem mišljenju došla od PR tima Severininog. Znači, sa Marijanom sam sve vreme u kontaktu. Sa bakom Anom nisam u kontaktu, naravno, jer baka Ana je pod uticajem Severine i potpuno izmanipulisana što se tiče ne samo davanja bilo kakve informacije, već i sadržaja te informacije koju baka navodno daje. Za bakin stav, bakane stav, znam direktno preko Marijane, pošto je Marijana tada bila u Splitu i kada je baka navodno davala tu izjavu, Marijana je bila sa bakom i Marijana u svojoj izjavi za jedan portal, za svoj intervju koji je dala u Hrvatskoj, Marijana kaže da to nije izjava bake, da je to PR tim Severini napisao i poturio medijima kao izjavu bake. Tako da... Šta mislite, u čemu je toliki interes Severininog tima da vas uništi? Da li je u pitanju taj strah neki da se sačuva ta Severinina karijera bilo od samog starta ili mislite da je nešto drugo bilo posredi? Znate šta, Severinina karijera kao pevačice mislim da nikako ne utiče, da ovaj konflikt koji ima sa mnom ne utiče na njenu karijeru. Mislim, ona je pevačica kakva je, takva je, i njene pesme nikako ne zavise od toga i njeni scenski nastupi ne zavise od toga kakav je njen odnos sa mnom i šta se dešava u njenom privatnom životu. Po meni. Mislim da je pokušaj Severininog tima koji traje već određeno vreme, da te radnje koje oni preduzimaju je da mene isteraju iz Hrvatske kako sud ne bi mogao da mi dodeli dete. I da mislim da intenzivno rade na tome i šta god da rade, na sve moguće načine pokušavaju mene da ocrne, mene da okarakterišu svim raznim najgorim tamo karakteristikama, samo zbog toga da bi to došlo do suda i do osoba koje su involvirane u taj ceo naš slučaj oko starateljstva nad detetom, da donesu odluku u korist Severine. Čini mi se da igrate na tu kartu, odnosno da vidite svoju pobedu u onome kad ste rekli da nekako taj sud veštaka nije uzet u obzir, odnosno da hoćete da dokažete zapravo da Severina ima, kako ste vi rekli, granični poremećaj ličnosti. Da li smatrate da je to neka vaša karta i da to vas možda vodi ka tome da vi dobijete konačno starateljstvo nad sinom? Ne bih htio da otvaram moje karte. Da neki poremećaj postoji, činjenice da postoji, ali to je na struci, znači na veštacima i na stručnjacima da utvrde i da prezentuju to sudu, centrima za socijalni rad i ko je sve involviran u taj proces. Ja nisam tu kompetentan, ali što se donošenja tog suda, da kažemo, ali jesam kompetentan kao roditelj koji se brine za svoje dete, zato što znam da osobe koje imaju takav poremećaj mogu da nanesu štetu bliskim osobama i to je nešto što je moja obaveza kao roditelja da na sve moguće načine sprečim. Šta vas, Milene, konkretno plaši kada je u pitanju taj njen, da kažem, poremećaj ličnosti, nagle promene ponašanja? Da li se plašite možda mogućeg agresivnog ponašanja prema detetu? Pa toga se i plašim, to sam i o tome i govorim već duže vremena, zato što kod Severine to očigledno se može da se primeti određena progresija, znači da se to dešava sad sve češće i češće i sve intenzivnije i intenzivnije. Mislim, ako ti svojoj rođenoj sestri vičeš ubiću te i pokušavaš da je sa oštrim predmetom tamo odsečeš prst ili šta već, pitanje je ako ti možeš svoju rođenu sestru tako da povrediš, pa znači tebi ni najbliža porodica nije svetinja.
razumeš? Logično je da se zamislim da li ukoliko u određenom trenutku ona bude sama sa detetom i bude imala neki napad, tako, da li dete može da nastrada? Rekli ste da ste ponudili alimentaciju od 10.000 evra čak, što je stvarno cifra o kojoj neke žene mogu da maštaju, ali čini se nekako da ste vi između redova rekli da to njoj nije bilo dovoljno, uslovno rečeno, da je negde to suđenje započeto stavkom o nekoj toj podeli imovine i tako dalje. Da li misli da je ona možda htela zapravo da uzme mnogo više od onoga što ste vi njoj namenili u tom smislu? Da je to bila neka namera? Znate šta, ja mogu samo da pretpostavim, a ne volim da pretpostavim. Ja čitam, analiziram činjenice. Znači imate tu prvu njenu tužbu gde se konkretno piše o da je tražila da se utvrdi postojanje izvanbračne zajednice. Postoje telefonski poziv kada me ona nazvala, kada je rekla da hoće pola od ovog, onoga svega tamo šta sam ja imao u to vreme. U toku tog suđenja, u početku samog suđenja, sva njena pitanja su više bila skoncentrisana na moju imovinu nego na dobrobit deteta, što je bio smisao tog suđenja. I kada to sve povežem zajedno, dolazim do zaključka da se ceo postupak pokrenuo u vezi, da je bio u vezi imovine, a ne u vezi deteta. Jer ja ni do dana današnjeg nisam dobio jednu primedbu ili od Severine ili od njenog tima da ja nešto loše radim sa detetom ili da ne brinem o detetu kako bi trebalo da se brine o detetu. A da li smatrate da Severina ima propuste kao majka? Rekli ste da ste pričali i sa njenim bivšim mužem o tom njenom odnosu. Da li ona redovno hrani dete? Da li radi domaće? Ne smijem da pričam o tome. Imam puno zamerki, ali ne smijem da pričam. Čuvate to za suđenje ili se plašite nečega? Ne, jednostavno nam zakonski nije dozvoljeno da se iznose takvi detalji. Razumem. U celoj toj priči negde meni je bilo najpotresnije, da kažem tako, što ste rekli da se vaš sin plaši tog vašeg nekog kontakta kad je ona tu da spušta slušalicu. To je činjenica, da. To je zastrašujuće i za mene. Mislim, to znači da dete, čak i da ima neku situaciju, nešto što bi hteo da kada je ono, da je kritično nešto i hteo bi da se podeli sa mnom, da njemu bude lakše, da se njemu pomogne, pitanje je da li će da me pozove, da li će taj strah da ga spreči, da odreaguje onako kako bi trebao da odreaguje tom trenutku. I to je zabrinjavajuće. Da li planirate, kako planirate da rešite taj problem, taj konflikt lojalnosti koji, kažete, postoji kod deteta? A to ne može da se reši, to vam je... Odlaskom kod možda nekog psihoterapeuta, dečeg, ne? Ne, ne može to da se reši, ne. To sa godinama, ja mislim da kako dete bude svijest, da. Raslo i kako bude shvatalo i kako bude, imalo, držalo konce svog života u svojim rukama. Nakon svega, da li ste... Mislim, vi ne možete detetu od, ajde da kažemo, tamo, ne znam, 13, 14 godina, da kažete, sad ne smiješ da ideš ovamo ili ne smiješ da uradiš ovo ili ne smiješ da uradiš ovo. Tako je. Tako je. To je ipak već mali čovek, nije dete više. Da li ste nakon svega za neku vrstu dogovora, pregovora sa Severinom ili od toga nema ništa? Od tog posla nema ništa, što bi se reklo? Znate što, ja uporno pričam da Severina nije samostalna. Tomi Igor svojim intervjuom koji je dao nedavno potvrdio. Severina ima taj tim oko sebe koji donosi sve bitne odluke za nju. Znači, ja bi po ideji trebao oko mog sina da se dogovaram sa tim timom, što ja kategorički odbijam. Znači, našem detetu je potrebna zdrava, stabilna, samostalna majka koja može da donosi odluke koje su u njenom interesu, u interesu našeg deteta, a ne neki tamo tim konsultanata koji, prvo, niko od njih nema decu, niko od njih nije roditelj, znači niko od njih ne veruje u Boga, sve su ateisti. Znači, kako ti ljudi mogu da kompetentno odlučuju o tome šta je u najboljem interesu našeg sina?
Da li smatrate da možda taj njen tim, ovaj, stručni tim ili kako god, poslovni, utiče na tu njenu svest o majčinstvu, da li oni njoj možda tu sliku neku, da kažem, normalnu kvare u tom smislu, predstavu o majčinstvu i o tome kako bi majka trebala da bude. Roditelji, kako oni mogu oni gledaju samo interes, očigledno. Mislim, naravno, sigurno da. Sigurno nisu sa Severinom, zato što, ne znam, je Severina, ajde uslovno rečeno, draga osoba. Sigurno ima neki interes kojim se oni vode u tom. I šta bi bio interes? Karijera? Profit. Profit. Samo profit. Dobro, Milane. Hvala puno, Milane. To bi bilo to. Hvala vama.